ovdje se samo smišlja koji bi ja posao smislio da je obavezan da ga ja naplaćujem. Tako se to... Pa možda će nam tražiti umjesto ličnu kartu, tražiti da vadimo svake 3-4 godine ili rodi list svake 3 dana. Što ću morati ići kad tastar ujutro da bi uveče bio siguran da je to tvoje. Revolucionarne države, da je neprekidno se menja svojinski režim. Mi smo živjeli u državi koja 50 godina nije mogla definiše koji nije svojinski oblik. Ustav, vidim se sa pre, pisalo je ne šta jeste društvena svojina, nego šta nije. Pa nije ni državna, nije ni privata, nije ni zadružna, a ne kaže se šta jeste. Znači, ti imaš društvo zasnovano na redistribuciji mekim svojinskim pravima. I sa jednom strašno zavodljivom idejom da ću ja nekog istrati iz neke kuće. Pa koji će ovu katastar imati? Neprirodno je katastar i to što smo mi hteli. Za revolucionarni princip ti ne treba katastar. Ne treba ti katastar. Ne treba ti svojina, treba ti državina. A Broz je najbolje poznao taj sistem, zašto on nije ostavio ništa lične imovine. Pa on je znao da će otet bila ona u katastru i ne bila. Pa prvi katastar ovo zapali. Prema tome mi se ne trebamo čuditi zašto nema katastra. Jer smo mi sve učinili da je sticanje slučajno, da je sticanje brzo, da je gubljenje još brže i da je svojina krađa. I da je samo državina. Ovi sada uspostavljaju katastar jer misle da može se iz jedne faze brzog sticanja preći u drugu fazu trajnog sticanja. A da bi to bilo moguće, moraš imati državu. Ovdje se samo smišlja koji bi ja posao smislio da je obavezan da ga ja naplaćujem. Tako se to... Pa možda će nam tražiti umjesto ličnu kartu, tražiti da vadimo svake 3-4 godine ili rodi list svake 3 dana. Što ćeš morati ići u katastar ujutru da bi uveče bio siguran da je to tvoje. A da ja pravim zakone, da ja nešto pričam. To mogu kad god doći. I zato je što ti daje član 1, to ti član 5 uzima. Što je 45 moguće, u 72 je nemoguće, tako dalje. A onaj tamo ima sistem. Pa izbruzi, pa gleda i da dovoljno dugo traje da se mi natiramo. Kod je Amerika natirala Indijance i ove kao ovo je u kriminalce vreo čiste. A tamo je sudija za veša, sve će se ono filmu. Ma odmah veša. A ovdje što ništa vrati. Što je zabranjeno jednom režimu, ovo je dozvoljeno. E, to je igranje sa stvarima. I zato jedna civilizacija je izložena neprekidnom pretumbanju. Pa je katastar mala tačka, mala tačka, mala ali važna tačka. Znači, svojina i ugovor. Svojina i ugovor. Ako svojina nije sigurna, što će ti katastar? Što će ti katastar? On samo evidentira pravo svojine. Ako je svojina revolucionarna, da ćemo mi onima koji su pre bili nas, oduzeti na grad ove druge. I ako svaka vlast ovde ima svoje bogataše, što će ti katastar? Samo ti vlast menja. E, ovaj sa zapad kaže, pošto mi sad imamo imovnu, ajde mi vas utaramo u katastru. Ali opet nešto okleva, znam kad dođe revolucija, pa imali su oni imovinu. I u drugim zemljom, pa ne možete i tu raditi. Tako da je, sve stvari koje pokreću društvo su na nekoliko osnovnih ideja, kao metabolizam, kao sila zemlje, teze i ti kad doćeš nešto kontra, onda ti ne možeš napraviti sistem. Možeš ti napraviti sistem u kome ne važi sila zemlje, teže i tehnika. Pa ne možeš napraviti društveni sistem u kojem ne važi svojina i ugovor. U kome se uzima kredit da se ne bi vratio. U kojem se upisuje u školu da se ne bi učio. U kome se zapali opština da bi se uspostavilo novo i tako dalje. I to je to. To je društvo. I nije džaba onaj tamo smislio Platon to. Ili nije smislio Grk instituciju.